Posle? Tako je poginuo Džan. Eto. A posle? Posle toga su ga odneli u Erdut. E, tamo, šta, jer je tamo bila ovaj centar za obuku tigrova, tad su još bili, ja mislim, Srpska dobrovoljačka garda, ili su možda već postali tigrovi, a je posle toga je nestao. Znači, šta je bilo? El Arkan bio tamo, jer su oni njemu njega odneli. E, pa nisam ja bio, Pavke, tamo. Da. Pa ali on nije bio u kockarnici. Ja bi ti rekao, ne, nije bio u kockarnici. Ja čak mislim da Arkan to nije ni naredio da uradi. Ja sam ubeđen da on ne bi Džambu u sred Beograda tako baš kaznio. Mislim da ne bi. Mislim da bi došlo do varnica i svega, možda bi ga i kaznio, ali ne tako na taj način na koji su oni. A sada, da li on ima rekao, ako ga vidite, ovaj, ili tako neke fore, on nije tamo njima došao najavljen, da je rekao, ja dolazim, nego došao banuo tamo, da se, i to je bio pod uticajem alkohola. Možda da je bio, da nije bio, možda bi shvatio šta će mu se desiti, pa ne bi ni probao, ali on je čovjek bio ludo hrabar. Ludo hrabar. Tako da ne znam. Ali kako je stradao, eto tako je stradao, kako sam ti sad rekao. E sad, šta je bilo posle sa njime, isto to znam iz priča, ona priča koja je tada bila aktuelna je da je isečen na komade i da su ti komadi zakopani negde gde će već vreme i sve ostalo da učini svoje, a ovaj drugi da je bačen tamo u šta je tamo, Sava, ja mislim, Dunav. Dunav, pa gde Dunav protiče tamo? Pa blizu je, tu je Ilok, tu je ovaj, Bačka Palanka, tu je Dunav. Da, Dunav, dobro. Eto. U Dunav, ajde. Gde je, eto, je lako da se to nikad ne pojavi više. Znači, on neće se pojavi nikada više. Neće se saznati gde je, ovaj, gde je praktično gde su mu ostaci. Ali strada je ovako, kao što sam ti rekao,